Ja osjećam isto neku negativu. Ti si rekao da se plašem nego ne znam. Ne ono kad si mrtav ostavljen. Ti uzmemo cigare, nećeš? Ma neću, ponim ovo. A što igram ja? A ne, htjela sam da stavljamo maske na lice. Evo, samo što nisi. Daćete nam bar vi kad... Hoćeš igrat? Hoćeš nam dat? Jednu ili dvije? Dvije. Hvala ti. Ej! Alo! A koja ti je omiljena pesma? Nema! Ja ti! Kakav budala! Big boss money money. Ajde da pričam još nešto. Ajde. Što te zanima? Pa, reci mi... Šta? Ima li nešto što te zanima, a ne znaš o meni? Pa jes, ne znam skoro ništa. Jer ja kad sam ti rekao onaj dan kad sam ja pričala sa tobom, da mi pričaš sad ti malo o tvom životu kao i o tebi, ne znam šta je bilo, pa nismo nastavili da pričam. Dobro. Šta te zanima? Te zanima nešto konkretno ili hoćeš da ti ja ukratko... Tako, generalno bi volao da... Pa generalno, 12.11.1988. godine rođen sam u Holandiji u gradu Nijmegen. U bolnici Canisius. Rodila mi je jedna mlada žena tad. U 19 godina. Tad je došao crni, kako me zovu. Na svet. Baba me zove Crni moj. I Miško. Tad sam ja došao na svet. Živeo sam do 21. godine u Holandiji. Završio sam osnovnu školu, završio sam srednju ekonomsku i diplomirao sam bankarstvo i osiguranje u Holandiji. Završio sam osnovnu školu, zvala je se Groot Nijenveld. Srednja škola mi se zvala Vasili Kandinski. To bi ti trebalo da znaš ko je, pošto voliš da crtaš. Kandinski ti je... Vasili Kandinski ti je onaj, kako to zovu, umetnik, jel? Koji crta. Kako? Jedan od najpoznatijih. Šta crta? Pa, ove rad, kao što ti voliš ovdje. Abstraktno. Ma, nemam pojma, ja se ne razumem u to. Ne znam ko je. Mnogo poznat. Ne, mi večeras ne igramo. Ne možemo. Večeras ne... Pričamo, Mićo. Sreću posle. I završio sam onda bankarstvo i osiguranja u Arnemu. To ti je 25 km od grada gde sam ja rođen i gde sam ja živeo. Putovao sam svaki dan. 4 godine. Kako si odlučio da dođeš u Srbiju? Pa ja sam svakako hteo da dođem
Kad si planirao prvi put da dođeš? Su tvoji bili, ili si imao ti ovde nekog? Pa imam ja ovde familije dosta. Dobra, ajde, baba i deda, dok su bili živi, išao sam na selo tamo kod njih, to je selo kod Čačka. Selo posle Mrčajevaca. Odakle je Miroslav Ilić. Prvo selo posle tog sela je moje selo. Čuvena Brestica. Pozdrav za moju Brestnicu. I tu dok su bili baba i deda živi, odlazio sam tamo i onda su oni umrli. Baba 99. deda 2000. Umrli su oboje za 10 meseci. Kad pričamo o tatinoj strani. I onda sam prestao tamo da idem, ne volim da idem tamo. Ne voliš? Pa mislim, volim da odem, da vidim to, ali nekako mi... Tošno. Neka me tugo uhvati kad odem tamo. Njih više dugo nema, nisam spavao tamo. Nisam spavao tamo, pa evo 20 godina. A kad si otkrio da znaš da pevaš? A što se tiče... Si uvijek znao to, kao mali? Pa evo sad ću ti kažem, što se tiče što se tiče Srbije i generalno pevanja, ja sam od uvek hteo da živim u Srbiji. Nekako, ja i braća smo tako vaspitani da u kući smo uvek pričali srpski, nikad holandski. Vidiš kako ja... Sad ću ja vidim sa Mino. Mi smo Vidiš kako ja pričam srpski dobro, nikad nismo u kući nikad nismo pričali holandski, uvek srpski. Moji su uvek striktno hteli da pričamo samo srpski u kući. Ono, nerviralo ih je uvek da ono, naša deca, kad ono, odeš za Srbiju kod babi i dede, a ne znaš pet reči srpski, to im je bilo katastrofa generalno, znaš, i to im baš bilo ono sramota da to ne bude i sa nama, ne. Tako da srpski ono, pričamo super i ja i braća i od uvek sam htio da dođem do Srbiju da živim, ali ono, nisam znao šta, kako, zbog čega i šta, čime bi se bavio, znaš. Ono, mi smo generalno uvek dolazili jednom, dva put godišnje, ne ono kao što dolaze stranci, ono, ili ti gastarbajteri, ili kako nas već zovu, nije ni bitno. Ono, dođu jednom u dve godine, tri, mi svake godine, jednom, dva put sigurno, nekad i tri. I onda sam, svirao sam ja bubnjeve 9 godina. Bio sam bubnjar. Svirao sam bubnjeve. I onda tako sedem, sviram, pustim muziku i sviram preko muzike, znaš. Imam električan bubanj, njega nisam prodao, neću da ga prodam nikad. I tako sam i pevušio. Imao sam bre neki radio, top neki radio, ozvučenje neko i to, znaš. Nešto, nemam pojma, stavio tu i bio neki mikrofon, znaš. I sad ono, uključiš mikrofon, onaj plug-in, znaš, i sad ja pustim i sad ja pevam preko neke pesme. Naravno, ja sam odrastao u kući, ono, uz Šabana, Ljubo, Aličića, ne znam, Verica Šerifović, Snežana Đurišić, Marina Živković, tad bila, da. Ono, top. Sanja Đorđević, to. Molim! Ništa, evo, časkamo malo. Časkamo. Ajde da prošetamo do WC-a zajedno da pričaš, jer ću se upiškiti, da sam se i otkupila. Ajde, pa šta, znam gde sam stao. Ajde. Jedino ako hoćeš baš da s tobom prošetam. Pa da mi pričaš i da šetaš sa mnom, ajde. Tamo ćemo pitati Đedovića, vidi.